Udruženje srednjih škola u oblasti poljoprivrede, proizvodnje i prerade hrane smatra da sredstva koje zarađuju treba da zadrže karakter sopstvenih prihoda. Ovaj zahtev prosleđen je Ministarstvu prosvete sa sednice Udruženja srednjih poljoprivrednih škola, koji je održan prošle sedmice u studentskom odmaralištu na Avali. Mislim da bi tu najviše bile pogođene poljoprivredne škole iz prostog razloga što jako specifično funkcionišemo. Ministar se zalagao i ovu godinu i rekao je zalagaće se i u buduće da ta sredstva nama ostanu, da mi možemo da raspolažemo sa njima, tako da ništa određeno ne mogu da kažem, osim da sačekat ćemo novu godinu pa ćemo vidjeti za dalje. Ovo udruženje osnovano je sa ciljem da unapredi rad škola u ovoj oblasti. Poljoprivredne niže i srednje škole po godinama osnivanja među prvim obrazovnim ustanovama u Srbiji datiraju od kraja 19. i početka 20. veka. Nosioci su razvoja poljoprivrede, tehnološkog napretka i unapređenja života na selu. Inače, za poljoprivredna zanimanja učenici se mogu školovati u 47 srednjih škola u Srbiji, u 550 odeljenja, 16 obrazovnih profila i više od 1200 nastavnika radi u ovim školama. Različita takmičenja i susreti učenika se redovno organizuju, a za subotu je zakazana takozvana domijada. Posle 4 godine ponovo organizujemo kulturno-umetničku domijadu. Zna se je to na neki način najzahtevnija domijada, zato što se odvija na 2 mesta, odvija se u pozorištu, odvija se u školi, 300 učesnika ima, znači, sve to treba uklopiti, organizovati, 6-7 žirija skroz različitih, tako da eto, prihvatili smo se toga. Poljoprivredne škole postaju sve atraktivnije škole i upisuju čak i najbolji i najdarovitiji osnovci. Zajedničko za sve škole iz ovog udruženja je inicijativa koja dolazi od strane struke, da se čuje i prihvati, a sve u cilju napretka škole i privredne grane za koju se školuju učenici.